to čak i najteže. Jeste, to je definitivno najteže pitanje. Pa dobro se, hvala Bogu, među vama ovde i osjećam se super. Nastupaš punom parom ove godine? Da, pa ne baš punom parom, ja jako biram gde nastupam i gde idem, ali naravno Top Hill je jedno od mojih omiljenih mesta, tako da u svakom slučaju jako se radujem što sam ovde. Kombinacija, rekao bih, jako zanimljiva, ali ja bih rekao da ovo je neki fashion moćni rancher, a možda tako? Moguće. Znači, ne, nije, samo ovo je moj jako dobar prijatelj i vrlo uspešan dizajner Amor Garibović, radio večeras za mene i posebno za Top Hill, tako da jako se lepo osjećam. Pretežno si u Turskoj. Jel pratiš šta se dešava u Srbiji, muzika, muzički pravci, sve ono što se dešava ovde? Jel ti privlači pažnju tako? Pa, mislim, ja u principu pratim sve, koliko mogu da pratim, to uglavnom društvene mreže su u pitanju i neke vesti, izbegavam te neke stvari koje me, kako da kažem, rastužuju i sve, to sam ranije radila i sada. Tako da, što se muzike tiče, naravno, pratim dosta toga. Ja imam nešto da ti je zanimljivo što se izdvojilo ovde. Mnogo se komentariše ovi novi, da kažemo, pravci, ovi klinci što su se pojavili, onda uvek pravimo paralelu, u moje vreme je bio popularno, ovi sad su ovi. Kako se tebi to čini? Pa vreme se menja, mora i muzika da se menja, kao i moda što se menja. Ja mislim da je to potpuno normalno i potpuno okej, ali mislim da su naši ljudi generalno navikli na jednu istu matricu i da je to jako teško promeniti. Tako da sve to što je drugačije nekako negde u nekom trenutku padne u vodu. Mina, danas je potresla vest regionu, čula si verovatno u Bosni i Hercegovini se desilo i prosim da te to raslužilo ako i mnoge, ali htela sam da te pitam, da li si možda nekad u svom životu doživjela neku vrstu nasilja? Fizičkog, psihičkog, da te neko maltretirao, možda u vezi sa nekim od bivših partnera, da si se osjetila ugrožena, da prosto nisi znala kako to da definišeš i prosto da si se ti osjećala ugrožena na taj način? Ja sam potresena danas ovom vešću. Mislim, danas sam je čula, ne znam tačno kad se desilo. Zaista jako tragično, jako, mislim, ne znam šta bi rekla, a što bi mogla sad da iskažem koliko ono loše, koliko se ja osjećam zapravo. Ne znam, jadna deca koja sve to moraju da trpe, jadne žene koje to sve moraju da trpe. Ne znam šta ste očekivali sad pred nastup da kažem vezano za tu jako tragičnu stvar. Ali užas. Jesi imala ti neka iskustva sa nekim partnerom da te na neki način zlostavljao? Ja sam bila srećna da nisam imala tu situaciju, jer sam uvek imala, kako da kažem, način, nekakvu intuiciju, jel tako, da prepoznam da čovek je zapravo dobar. Jako je bitno da čovek bude dobar u srcu, u duši. Naravno, budu tu svađe i neke stvari kroz život i to nije bitno, ali ove krucijalne stvari koje su najbitnije, hvala Bogu, mene su zaobišle i u ovom trenutku apelujem svim ženama koje trpe bilo kakav oblik nasilja, psihičkog ili fizičkog, da jednostavno prijave to i da odustanu od tih ljudi koji to rade, jer to je jednostavno put bez povratka. Šta se dešava sa tvojom kozmetičkom linijom? Nekako si se sad posle vreme više posvetila muzici. Da li je isplativo uopšte ući u takav biznis u Srbiji? Pa jako je teško, da vam kažem. Mislim, ja i Mina Beauty je krenula u vreme COVID-a, tako da je to bilo ono, ne znam kako da kažem, jako onako tužno iskustvo u smislu da žene trebaju da izlaze napolje, da trebaju da se šminkaju, da trebaju da se oblače, a odjedanput se stavljaju maske, niko ne sme nigde da izađe, a mi lansiramo Javinu Beauty. Tako da dešava se i to. I meni se to desilo, ali posle toga mi je bilo stvarno teško, ali ja sada i dalje to radi u nekom smislu, ali ja ću se i dalje baviti time. COVID se završilo se to tragično vreme, ali na današnje vreme zaista i stvarno ne znam šta nas više očekuje, više ne verujem sistemu, ne verujem. Kako izgleda kad se Mina iznervira? Svi to ovako doživamo kao malu papuljicu, slatku, kad te nešto baš onako naljuti. Kako si? Pa više nisam, apsolutno sam onako, kako da kažem, više se ne nerviram. Do te mere su me iznervirali da se više ne nerviram. Ko te najviše nervirao? Pa mnogo ljudi, to su bili razni ljudi i u privatnom i u poslovnom životu, ali ja sam tip koji živi u trenutku i ako ima nešto da se reši, ako može da se reši sada, može. Šta imamo sada? Imamo to, ajde da vidimo sad kako ćemo to da rešimo. Koja je najveća podrška da ti pomenete? Pa, najveća sam podrška samoj sebi, pravo da vam kažem. Mislim, ja se uvek nekako smirim sama
I naravno moja porodica i prijatelji, pogotovo moja najbolja drugarica Bisera, ona je uvek meni onako glas razuma i sve, ali sebe samu treniram da budem smirena u tim nekim, kao da kažem, turbulentnim situacijama. Kakva si relacijama sada sa Mustafom trenutno? Pa okej, odgajamo decu, mislim, on ima svoj život, ja imam svoj Pričate, život. komunicirate sem sudskim putem, nažalost, kad je već došlo do Pa ne toliko, ali vezano za decu, da, naravno, kao oba odgovorna roditelja, naravno da se time bavim. Pre ovog intervjua googlao sam Emina Jaković na Google. Dve vesti su onako, da kažemo, najupečatljivije i nisu strašne, što je jako lepo. Prva se tiče sina, kaže da je izrasao šmekera. Kako izgleda to odrastanje i kakvu snajku priželjkuješ, iako je još rano sigurno za to? Pa moja oba sina zanimljivo žele da imaju decu odmah. Znači, jedan ima 11, drugi ima 15 godina. Odrasli su, pogotovo Jaman, on je sad u pubertetu. Nije lako. Pogotovo kad su roditelji razdvojeni. I ja u svojoj kući moram da budem i muž, i, kako da kažem, i muškarac i žena. I to je zaista jako teško. I tek sada razumem žene koje su razvedene ili žene koje ostanu bez muža, kao što je to bila moja majka. Kada sam ja imala 12 godina, ja sam izgubila oca, tako da je to sve nekako bilo jako teško i naporno. Tada ja to nisam razumela, meni je ostala trauma, mojoj majci velika borba da se s tim izbori, ali stvarno mi je onako, kako da kažem, u srcu osjećam žene koje odgajaju, koje su samohrane majke. Dugo živite u Turskoj, ali ostala je jaka ta veza između vas i vaše porodice. Kako svoju djecu usmjeravate i hoćete li na njih prenositi? Pa ja moju decu usmjeram pre svega da veruju u Boga. To mi je najvažnije. Da znaju odakle su došli i s jedne i s druge strane i da budu dobri ljudi. Meni drugo ništa nije važno. Važno mi je da ja sam sigurna da moja deca imaju dobro srce, da imaju dobru dušu i to mi je najvažnije. Tako da kada je to nešto u pitanju, onda uvek bude fenomenalno. Mislim, ne znam, naravno postoje prepreke, stvari koje su se dešavale i će se dešavati, ali u principu kad je dete dobro u biti, ono postane nekako i dobar čovjek. Dete si napisala 2 pesme za Maju Berović na njenom novom albumu, to je bilo iznenađenje za mnoge. Da li imaš neke pesme koje si napisala za neke od svojih koleginica da možda nam otkriš? Pa imam dosta pesama koje pišem. Tačno znam kada je pesma za mene i kada je za druge. Tako da imam, ali sad trenutno to je bilo za Maju sam baš naporno radila, to su bile 2 pesme, Haram i Nedostaješ, a sada radim na mom albumu koji treba da krene od 15. septembra. Dodirni me je izazvao haos, nekako su svi... Kako? Pesma Dodirni me, to je nova pesma, je onako izazvala baš onako haos. Hvala. Mnogo se svidjela ljudima. Haos u kakvom smislu? U pozitivnom smislu, naravno, znači postala veliki hit na prvo slušanje i nekako su mnogi prokomentarisali da zvuči kao tvoje neke stare pesme koje si u onom svoj pop fazi ima. Kako ti gledaš na to? Jesi očekivala da će izazvati takve reakcije? Pa nisam, mislim ja u principu kada pravim pesme ne očekujem apsolutno ništa. Mene je život naučio jednu stvar, a to je da živim život bez očekivanja. Ali uglavnom, kada radim pesme, radim onako sa osjećajem i s ljubavlju. I ako ja to osjećam, definitivno će se naći neko ko osjeća makar toliko koliko ja, makar neko. I verujem u to što osjećam. Tako da je to jedini put. Ok, hvala vam puno, moramo da idemo. Hvala vam puno.